Ćao ljudi, primetili ste da neko vreme nije bilo video klipova na Takeoveru, ali to nije zato što smo prekinuli sa snimanjem, već se čekala najbolja i najskuplja oprema iz inostranstva koju je jako teško dobiti u našoj zemlji, tako da smo sada top of the food chain što se tiče produkcije. Očekujte uskoro nove video klipove sa potpuno novom opremom, takođe od septembra očekujte novi boom i imamo jednu ekskluzivu, ostala su samo još 3 mesta za sponzore Takeover by Dušan Đakić YouTube kanala. Ako želite da vaša kompanija, brand ili firma napreduje, imate idealnu priliku da se obratite najjačima na ovom tržištu. Uskoro očekujte nove klipove vezane za lifestyle, trening, sport, život i sve ono što čini jednog sportistu onakvim kakvim i treba da bude, a to je uzor svim mladim ljudima. Stay on the track and always keep positive mind. Subscribe Takeover by Dušan Đakić. Vidimo se!